Pregovori koji su počeli pre 15 dana sa Milenkom Kikovićem okončani su na obostrano zadovoljstvo. Užičani su dobili novog šefa stručnog štaba. Ovi razgovori bi najvjerojatnije bili završeni i pre, da nije bilo neplaniranih događanja u klubu. Novi šef stručnog štaba je predstavljen na konferenciji za medije. Što kažu, danas je počeo sa radom novi šef stručnog štaba. Imali smo problema, kao i što sami znate, u proteklom periodu, ali od danas mislim da će to biti neka nova era u igri uopšte i u, da kažem, takmičarskom delu fudbalskog kluba Sloboda. Imali smo neke pehove, Skupština je trebala da bude zakazana za juče, međutim, zbog, pošto nije gradonačelnik, odnosno Đorić, koji je bio određen da, tako da se kažem, predloži predsednika upravnog odbora, vreme je bilo kratko da mi to uradimo, međutim, u narednom periodu sigurno će biti Skupština i bit će izabran novi predsednik upravnog odbora. Ja ne bih govorio o gospodinu Kikoviću, on je igrao fudbal u Slobodi i na neki način želeo je posle svih ovih dešavanja da dođe i da pomogne fudbalskom klubu Sloboda da prevaziđe neke probleme. Vidjet ćemo da li će to i uspeti sa normalno svima nama i svima koji će biti oko fudbalskog kluba Sloboda u organima i upravi. Pre svega želim da vas sve pozdravim, zato što to nisam učinio pojedinačno kako ste dolazili, da poželim dobru saradnju između vas koji ste veoma bitni u ovom poslu i nas koji smo u ovom klubu. Naglasio bih da je moj dolazak u Slobodu posle 35 godina, znači tada sam napustio Slobodu kao igrač i otišao u Beograd, je iz emotivnih i sportskih razloga. Kad kažem emotivnih, mislim na to da je moja fudbalska afirmacija počela upravo u Slobodi i Sloboda je bila izuzetno korektna prema meni, omogućila mi redovno studiranje i da igram za Slobodu, pa me zbog obaveza na fakultetu pustila da pređem u beogradski rad i na ovaj način želim nekako da se oduži Slobodi za taj korektan gest, a ovaj sportski motiv jeste što sam po odlasku iz Užica celu karijeru svoju proveo u Beogradu u radu, u Obiliću i Čukaričkom i u svim tim klubima sam bio šef stručnog štaba, tako da sam imao veliku želju da u ovom teškom trenutku za Slobodu pomognem, a s druge strane zaokružim taj ciklus da budem i igrač i šef stručnog štaba u svim ovim klubima koji su igrali u saveznom rangu takmičenja. Situacija u Slobodi poslednjih meseci je izuzetno teška, znači, znate vi to bolje od mene šta se sve dešavalo ovde. Ja sam svestan svega toga, ali stekao sam veliko poverenje u sve ljude koji vode klub, koji su sa mnom kontaktirali i koji su izrazili jednu želju da ja dođem, ja sam to ispoštovao. Nadam se da nisam pogrešio. Po meni Sloboda je veliki klub i kad je u nižem rangu takmičenja i ja ću sa profesionalne strane dati sve od sebe da prvo Slobodu izvadimo iz ovo malo teške situacije što se tiče položaja na tabeli, a posle zajedno sa upravom vučemo takve poteze koje će Slobodu vratiti na mesto koje ona zaslužuje po svemu, jer ovakav objekat, ovakvi uslovi za rad, tradicije jedne Slobode, sve to zaslužuje da se Sloboda nađe u našem najelitnijem takmičenju. Eto, toliko, ja vam stojim na raspolaganju uvek i sad, što se tiče svih pitanja, mene možete da pozovete u bilo koje doba dana i noći, kod mene nikad nećete primetiti nervozu. Toliko, hvala. Izvolite sa pitanjima. Ako može, ja ću. Da li je ovo, gospodine Kikoviću, vama najveći trenerski izazov? Ovo je, kako sam ja prošlo, jutros 10. vaš klub. Je ovo najveći, s obzirom na situaciju u Slobodi, na želje, je ovo najveći trenerski izazov? Da, ovo je 10. jubilarni klub u mojoj karijeri i naglasio sam da sam sa ponosom došao u Slobodu bez obzira na sve te probleme. Ja sam u karijeri
5 puta uvodio klubove u veći rang takmičenje i 4 puta sam spašavao klubove ispadanje iz lige. 2 puta sam to radio u Smederevu, 1 put u Radu i 1 put u Bsku. Ovo je 5. put da dolazim u situaciju veoma teško. Slažem se do nekada, je ovo izuzetno teška situacija, izuzetna, ali jednostavno u trenerskom poslu uvek ne može da se bira, dolaze i ovakve situacije, ja verujem u sebe u onom delu što se tiče struke, a konačan rezultat zavisi mnogo i od kvaliteta igrača, od stanja u klubu, znači onaj deo koji se tiče mene, ja sam spreman da dam svoj maksimum, a nadam se da će to biti dovoljno da izađemo iz ove teške situacije u kojoj se trenutno slobodno nalazi. Jeste li imali jutros priliku da upoznate igrački kadar? Jeste li možda, s obzirom da ste vi već 15 dana važite kao kandidat trenera Slobode, da ste možda gledali neku prethodnu utakmicu? Pa mi smo imali kontakte pre nekih 15 dana i onda se u međuvremenu desilo to što se dešava u Slobodi, ja nisam imao nikakvih kontakta u tih 15 dana. Igrom slučaja se desilo da sam ja bio na Zlatiboru, pošto sam veoma često ovde i kad me gospodin Strunjašević, predsjednik Skupštine kluba, zvao da obnovimo neke razgovore, popričali smo, bilo je to korektno sa obje strane i eto, ja sam nepripremljen i došao, kad kažem nepripremljen, mislim, možda nisam pristojno ni obučen za ovako jednu svečanu situaciju, ali kažem, bio sam na odboru, nosio sam samo sportske stvari sa sobom. Imao sam trening danas, ali to je trening koji se radi dan pred utakmice gde nema nikakvih aktivnosti u smislu nekog rada na terenu, to je takozvani trening nadražen gde se igrači malo opuste pred utakmicu, tako da nisam imao situaciju da vidim nešto više od igrača, ali evo sad malo posmatrao sam neke kasete, pokušavam nešto da vidim, ali s obzirom na moje dugogodišnje iskustvo, imam preko 300 utakmica u najjačem našem takmičenju, nije mi potrebno mnogo vremena da bi ja sagledao situaciju i veoma brzo ću ja imati dobar uvid u sve ono što se dešava što se tiče samih igrača. Možda je sad neprimereno da vas pitam šta se to očekujete u Kraljevu, ali moramo poslati neku najavu. Da, razumijem. Sad taj koji... Pa objektivno u trenerskom poslu, suština trenerskog posla jeste i sve ono što se dešava se u pripremnom periodu. Znači kad se stvara igra, navikavaju se igrači na disciplinu, odrađuju se taktičke stvari i tako dalje. Sam dolazak pred jednu utakmicu, a meni se ovo dešava više puta u karijeri, uvek se namontira da dođem pred samu utakmicu. Faktički trener tu može da uradi nešto više samo na planu pripreme, psihološke pripreme igrača i nadam se da ta psihološka priprema može da znači i neku prevagu na sutrašnju utakmicu, pa mi daje to za pravo da se nadam sutra nekom pozitivnom rezultatu, a u ovom trenutku kad Sloboda nije najbolje krenula pod pozitivnim rezultatom, smatram sve ono osim poraza. Jeste li oročili saradnju sa Slobodom ili je to dogovor da počnete pa... Izuzetno korektni razgovori, shvatili su oni moj motiv dolaska ovde, dogovorili smo se da to traje do kraja ove takmičarske sezone, znači moja ugovorna obaveza ističe 1. jula 2015. godine. I samo još jedno pitanje, da li ste možda nekog od ovih igrača iz Slobode koji su trenutno trenirani? Da, eto, igrom slučajem, desilo se tu da je ovaj mali Plavšić koji je od mene u Bsku iz Borše u stvari bio, ja sam ga iz omladinaca bio preko u prvi tim, počeo je da igra, ja sam po završetku te sezone kada sam ostavio taj klub u prvu ligu otišao i vidim sad sam ga sreo ovde, nisam ni znao da je u Slobodi. Njega sreo i Marko Jakšić bio kod mene malo u Bsku. Nebojša Kovetko, portal RS Užica. Interesuje me, da li ste već dogovorili ciljeve za novu sezonu sa upravom? I drugo pitanje, koja je vaša trenerska filozofija? Da li se više osnovnete neku napadačku igru ili na odbranu? Ajmo počet ću od ovo drugog pitanja što se tiče filozofije. Filozofija zavisi od mnogo faktora, među ostalo takmičarskog cilja, da li se juri u prvo mesto ili opstanak u ligi, jer ako se juri u prvo mesto, normalno da mora da se igra napadački. Osvajaju se 3 boda koje su neophodne za prvo mesto. Kada se juri neki opstanak, onda ima tu kalkulacija u smislu ne izgubiti, osvojiti bilo koji bod. Znači, vodio sam klubove gde smo postizali po 18 golova u saveznom ragnu takmičenju. Naprimjer, sa Čukariškom sam pobedio u Nišu 18-0, sa Radom sam pobeđivao nekoliko puta 6-0, 7-0, Obilić i tako dalje i tako dalje. Ali smo igrali čvrsto,
gde sam imao cilj opstanak u ligi, primjer Brska iz Borče, gde smo postizali vrlo malo golova, ali 6 kola pred kraj teoretski ostali u ligi. Znači, sve zavisi, moja filozofija zavisi od kvaliteta ekipe i takmičarskog cilja. A ovo drugo bilo pitanje u vezi cilja za ovu sezonu. Pa ako preuzmete jednu ekipu koja se posle 5 kola nalazi na samom zašivu tabele, nerealno, neobjektivno i neozbiljno od mene kao trenera jeste da je obećavam brdo i doline, da ću ja to dovesti do nekog vrha tabele i tako dalje. Iz Užica za SOS kanal Milan Stanimirović.